Superligaška sezona iza nas za odbojkaški klub Inđiju je zatvorena priča. Analizu urađenog ste već mogli da gledate na našem TV kanalu. A sada je u punom jeku pripremni period pod ne baš sjajnim uslovima. Tu pre svega mislimo na sunce koje nemilosrdno prži. Ipak rad je ono što je i najvažnije u ovom trenutku. Počeli smo 5. augusta na vreme, tačno 8 nedelja ćemo imati za pripremni period i nadam se da ćemo u tom periodu učiniti sve ono što je potrebno da postavimo dobre temelje za novu sezonu. Ono što je činjenica da imamo jedan potpuno novi tim, da sad praktično krećemo iz početka i da ovo možemo smatramo nekim novim početkom. Biće tu puno posla da se postavi odbojka, da se postavi sistem igre i sve ostalo što sledi za jedan potpuno novi tim, ali smo onako negde u ženi rada, to je ono što je činjenica i nadam se da ćemo to uspeti u ova 2 meseca da postavimo na pravo mesto. Pripreme odbojkašica po tradiciji od dolaska aktualnog trenera se obavljaju u Inđiji, ali glavna tema je ipak prelazni rok igračica. Jednostavno imamo ovde određene uslove koji su dovoljni da uradimo sve što je potrebno. Imali smo izuzetno težak prelazni rok i to mogu da naglasim. Razgovarali smo sa skoro 50 igrača, uspeli smo da na kraju sastavimo tim uz dosta problema. Čini mi se nikad teži prelazni rok u ovoj dugogodišnjoj trenerskoj karijeri, tako da eto, možemo i sa te strane da budemo zadovoljni što imamo kompletiran tim. Još uvek je rano da pričamo o nekim ciljevima, ali nadam se da ćemo biti konkurentni kao što smo bili prethodnih godina i da neće biti mnogo problema za opstanak. Kontrolne utakmice kreću već krajem ovoga meseca. Biće to prilika i da publika vidi nove igračice, nov tim na delu. A više o tome pogledajte u našoj sportskoj emisiji u ponedeljak.